ali da bismo verovali u Deda Mraza, osim naše učiteljice, želili smo da vam se predstavimo onim čime smo se bavili u proteklom polugodištu. Izabrali smo običan način koji mi četvrto šest najviše volimo, a to je gluma, pesma i igra. A za sasvim običan sadržaj, vidjet ćete nas kao čuvare nasleđa, tradicije, jezika, narodnog stvaralaštva, u igri, pesmi, u motorinama, običajima, ali i prirode, retkih i ugroženih biljnih i životinskih vrsta. To je jedan mali deo našeg doprinosa ostavštini za budućnost. To je naša odgovornost prema prirodi i okruženju. Pa, pogledajte! Jasno. Pa jedino tako je. U jesenske druge noći oj, pored poslovica,
pametke su narodne otvorene, stvorene u nametanju brzom razmišljenju i promicanju i tajne jezika. Bela njiva, crno seme, mudra glava koja se... Odgonetka je pismo, hartija, mastilo i čovek koji piše. Zakupuljeno, zamuljeno, zadevećeno, zadesećeno. Nikoga ne može otkupuljiti, odmuljiti, odevetiti, odesetiti. Nego onaj koji ga je zakupuljio, zamuljio, zadevetio i zadesetio. Odgonetka je ključ i brava. Ja ziđak na srebrno gumno i udarih u zlatne spirale. Svak me ču, a niko ne vide. Odgonetka je vetar. Naš vojvoda bolu pije, a da njim se balja krije. Odgonetka je petao. Oca nema, majke nema, a svako jutro se rađa. Odgonetka je sunce. Druge zove sebe ne čuje. Odgonetka je zvono. Svi sinovi u kapi, a otac bez kape. Odgonetka je hrast i žirovi. U vremenima bez struje, bez televizije, bez kompjutera, nastajale su narodne priče i pesme, legende i mitovi o čudnim bićima, o zmajevima i vilama, princezama i vitezovima. Nastajale su poslovice, zagonetke, pitalice, kao najlepši biseri narodnoga uma. Tako su nastale priče o čardaku ni na nebu ni na zemlji, o vaš čeliku, o zmiji mladoženji i mnogim drugim bićima iz mašte i snova. Tako se narod uveseljavao, zabavljao i u razanodi oštrio svoj um. Lepeli su nano, gružanke, devojke. Lepeli su nano, gružanke, devojke. Devojke iz gruže, lepe su ko ruže. Devojke iz gruže, lepe su ko ruže. Pitalice. Pitali lenjivca. Zašto se tako protežeš i zemaš? Umorila me lenj. A pitao magara đaka? Pa šta ćeš biti kad toliko učiš? Ne znam šta ću biti, ali znam da neću biti magara. Pitala bundeva sunce. Da li grešiš samo nekoga ili samo mene? A sunce joj odgovori? Da nisi bundeva, ne bi tako nešto ni pitala. U trenucima odmora, pored vatre ili ognjišta, nastavljaju su igre rečima i jezičke tvorevine koje su za cilj imale razonodu, razumevanja i smišljenja. Najrasprostranjeniji i najosobniji instrument u Srbiji bila je svirala. Imala je šest rupica za tonove i jednu glasnicu. Pravi se od šljivovog, trenovog ili jaborovog drveta. Manje su nazivane oskurajka i trula, a duže duduk. Pesma devojaka je topnija i nežnija u stratnju trule ili bojnice. Zima je prolazila u druženju s komšijama i prijateljima. A kad dođe leto, kad je trebalo završavati velike i važne poslove, tad su se skupljali u mobe. Okupe se momci i devojke, mlađe žene i ljudi, i odup kod domaćina, dan poženju pšenicu. Oni se šale, nadmeću i pevaju. A kad sunce zalazi i dan se bliži kraju, svi su srećni što su posao završili. Tada se hvataju kolo, pa pesma i igra traju do kasno u noć. Hajde kato, hajde zlato, hajde sa mnom cijelo. Ne mogu ti, gospodine, nema sjajne mesečine. Upalit ću tri fenjera, vodit ću te do celera. U celeru jaka suša, ti si kato moja duša. Tradicija. Tradicija srpskog naroda bogata i neiscrpna riznica koju treba otvarati, otkrivati, upoznavati i tako sačuvati od zaborava neprocenjive vrijednosti koje čine lepotu duha našeg naroda. Kada su krštavani u hrišćanstvu, Srbi su pred Bogom i narodom za svjedoka uzimali jednog svetitelja. Oni tog svetitelja slave kao svoju krsnu slavu. Kaže se,
ko krsno ime slavi, tajno i pomaže. To je porodična svetkovina koja se prenosila sa kolena na kolena. Sveti Nikola, Sveti Jovan, Sveta Petka. Simboli su slavski kolač, slavska sveća, vino i žita. Božić je praznik mira, čovekoljublja, neizmerne dobrote i humanosti, praštanja i pomirenja. O tome govori i sam božićni pozdrav. Mir Boži, Hristos se rodi. Narod veruje, ako je na Božić oblačno i magla, veruje se da će biti rodna godina. Kao i Božić, najveći hrišćanski praznik je Uskrs. Dan pobede života nad smrću, dan Hristovog vaskrsenja, odavno je zapisano u Evanđelju. Kad ne bi bilo vaskrsenja, uzalud bi bila molitva vaša, uzalud bila propoved vaša. Svaki čovek ima anđela koji ga čuva od zla i đavola koji ga navodi na zlo. Anđel stoji čoveku na desnom ramenu, a đavo na levo. Kada čovek čini dobro, anđel se veseli i svojim krilom kladi čoveka po obrazu, a đavo se mršti i ljuti. A kada čovek greši, anđelo se rastuži i plače, a đavo poigrava od radosti i prijeti anđelu govoreći: E, moje, moje, moj! Tradicija, običaj i verovanje su narodna i potiču iz daleke prošlosti. Narodno iskustvo gomilalo se vekovima, radom, borbom sa prirodom i samim sobom, ali i sa večitim traganjem za novim i nepoznatim. Kao i drugi narodi, i naš narod je tražio put i način da dokući tajne prirode, da je pobedi i potčini, ili umilostivi, i tako izmami njenu pokornost. Tako su nastali običaji i verovanja koje je srpski narod, kao potomak starih Slovena, vekovima čuvao. Ne treba zaboraviti našu tradiciju i običaje, niti ih se odreći. Jer ako se odreknemo naših običaja, čini se kao da se odričemo naših predaka, nasleđa i korena. Dođi, dragi, do veče u selo, čekaju te devojke na prelo. Hajde, divna drugarice, da namažeš malo lice, da upleteš bujne kose, pletenice sad se nose. Trebale bi na igranku poći, evo već se spušta noć. U pravu si, drugarice, postavimo preslice. Sutra ćemo raditi, sada ćemo igrati. Kad vidi draganče, vezano maranče, što ću da mu darujem, baš će da se radi. Pa hajde onda požurimo, naše društvo da vidimo. Draganče će tebi doći, hajmo onda odmah poći. Pomozite mi, dobraga, divni mojoj nema traga, na igranci još je nema. Pomalo me hvata trema, jabuku joj slatku nosim, uskoro ću da je prosim. Ako možda vidite njene oči čarne, nemojte joj reći moje male tajne. U našem kraju običaj je star, da momak devojci pokloni jabuku na dar. Ako joj je drag, ona prihvatit će jabuku, pa će onda zajedno otići na igru. Thank you.
Evo me, deda, evo me. Bako, napravi mi jednu pogaču. Od čega da je napravim? Znaš koliko smo siromašni? Nemam brašna. Zašto se čudiš? Pometi ambar, ostruži načve. I eto brašna za jednu pogaču. Dobro, deda, učinit ću. Mesim pogačicu, malo sira, malo masla i evo, gotovo. Pogača je pečena, topla i rumena. Stavit ću na prozor da se prohladi, pa ćemo i ja i djeka u slavu pojesti. Ja sam hleb, hlebčić, po ambaru metem, po načama grebem. Mirisna pogačica. Dosadno mi je ovdje da se hladim. Malo ću da se prošetam. Ohoho, šta ja to vidim? Poješću te, pogača, pogačica. Nemoj me pojesti, zeko. Pesmu ću ti ispevati. Evo, slušaj. Sambara sam smetena, a sam mačin strugana. Sa sirom sam mešana i sa maslom mazana, te na žaru pečena. Ja sam babi pobegla, tebi se ne dam, pa zar tebi da se dam? Zeka, ne volim te pečene pogaču. Ohoho, šta ja to vidim? Poješću te. Nemoj, nemoj, Vuče, pesmu ću ti ispevati. Evo, slušaj, sambara sam smetena, a sa mađim strugana, sa sirom sam mešana i sa maslom mazana, te na žaru pečena. Ja sam babi pobegla, dedi se ne dadam, zeku lako iz noge, pa zar tebi da se dam? Nemoj, po ambaru metem, po načvama grepem, odakle sam pobegao, odakle sam pobegao.
sam pobegao, od zeke sam pobegao, od vuka sam pobegao, od mede sam pobegao. Čekajte, ja u sedam samo javim nešto. Ajde, čao, čao. Kako je glupa ova bogata, u zlasta mi je boje. Znaš li koliko su zdrave porodnice, a ove druge su još zdravije i nije.
života po zdravo i čisto. Ja sam seko već počeo da verem za komito dvije. Vidi, ovdje ima majice, dušice i kamilice. Imaćemo je dovoljno za celu zimu. Znaš, braco, baš ti mi se nalije. Knjaževcu ništa nećeš da radiš, samo se igraš na kompjuter. A uveče paziš u diskoteku. A ovdje pomažeš da čuvam u ovce i veriš da komito dvije. Baš te razmeš. Sve je moje, pa ovdje je raj. Sve je jako lepo i čisto. U svemu uživam. U radu, igri, šetnjama. Pogledaj samo naše ovčice. I one veselo pasu, panduju. I njima je lepo u miru prirode i bez gradske buke. Da znaš, braco, upravo si. Ovdje je sve tako čisto, mirno, lepo, nezagađeno i zdravo. Hajde, čuvaj ovdje šarko, mi smo u blizini. Promijenit ćeš prirodu.
To se kaže životnu zajednicu ili stanište, a onda ćeš promijeniti i životnu zajednicu. Razumeš? Tamo gde raste bukva, sadiš bukvu, a ne borovi. Ma deco, otkud sam ja to znao? Sečem tako svake godine. Sadim šta imam i ako imam. Tako rade svi u kućama. Ja znam da moram da obezbedim drva za zimu. I nešto za prodaj, da bi se preživalo. Razumemo, deko, ali mora da se seče planski. Šuma se prvo proređuje. Seku prvo bolesna i stara stabla. I samo po nekoliko stabala na jednom mestu, onda na drugom. Razumeš? Ovde je nekada bilo puno surih orlova, jedinstvenih u šumama stare planine. A sada ih je ostalo samo sedam. Ljudi su ih oterali sečom šume. E, deco, deco, ti pod starost da učim. Ali dobro. Kad vi tako kažete, znam ja da vi svašta da ne znate. Evo ovako ćemo. Posadit ćemo ove borove tamo gde već imamo. A kad nađem bukove sadnice, sadimo ovde. Super, Deko. Znali smo da ćeš pametno odlučiti. Ima šansa da se stara planina očuva, ako oni koji greše, prihvate krivicu i greške isprave. Hajde da požurimo i zasadimo borove. Gdje god nađeš godno mesto, ti drvo posadi, a drvo je blagorodno, pa će da nagradi. Pa mi unuci oči
braco, kako se samo za rumena. Čitav dan smo bili na svežem vazduhu i pucam od zdravlja. Eh, deco, baš me raduje što ste zadovoljni. Bojali smo se da vam se život na selu neće dopasti, ali i se večna. Ma ovde je super, lepo je samo da udišeš svež vazduh, a te bakini specijalitet. Kiselo mleko i to obrano, kako ga ovde zovu. Pa paprike napunjene kupusom isto i ostavljene u drvene posude, bačice. Isto tako paprike napunjene ste sirom i isto ostavljene u bačice. Tata, jeli smo i belu mušu, kakav zdrav planinski kiselete od sira i kupusovog kukuruznog brašna. E, deco, sad razumete mamu i mene, zašto odmah posle posla u paprikama punim lepkova i otrva idemo na selo. Ovdje je život lep, zdrav i miran. Pa hajdete svi za sto. Sve smo to spremili. I još vrućeg krompira te malo prevađenog iz zemlje. I tople pogače. Hajde, deda, jesi li završio? Evo, lepce, deda, i koliko sam nam uzao. Biće za sve. Jupi, ovdje je super. Sve je lepo i zdravo. Hajde da jedemo. Hladan vazduh da se izgladni. Samo da se pomolimo za zdravlje i rodnu godinu. Pa da večer! U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, amin. Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe car.